Jutarnji program nastavljamo iz Pinkovog Smart studija. Naš gost je predstavnik udruženja kablovskih distributera PUKOS, Andrija Bednarik. A povod za ovaj razgovor je pokušaj nekih kablovskih distributera, ali i televizije sa stranim vlasništvom, da građanima praktično uvedu nove namete ili preciznije pretplatu za komercijalne emitere. Gospodine Bednarik, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro i vama i vašim gledalcima. Regularno telo za elektronske medije, na sreću, uspelo je da spreči taj pokušaj. Pa možete li našim gledalcima da objasnite kakav scenarij je bio u pitanju? Pa prvo da se zahvalim REM-u, regulatornom telu, državi Srbiji, što je prepoznala problem. I taj problem rešila na najelegantniji mogući način. Sprečila je da se građanima Srbije nametne dodatno plaćanje za nešto što do sada nisu plaćali. I naravno i ne treba da plaćaju prema našim stavovima. Cela ova situacija je nastala i počela još prošle godine u maju mesecu, kada su određene stanice sa nacionalnim pokrivanjem smatrale da bi trebalo za njihov sadržaj da se plaća. Mi, kablovci, znamo mogućnosti naših korisnika i štitimo interese našeg korisnika u onom smislu da je što je moguće manje plaćaju za ono, za usluge koje dobijaju. Ovo bi bio apsolutno dodatni namet, protiv čega smo se mi žestoko borili sa svim pravnim sredstvima, vezano za Komisiju za zaštitu konkurencije, Ministarstvo trgovine, Upravni sud i sve ostalo što je pravno moguće da se pokrene. To je trajalo, znači, skoro više od godinu dana i konačno kao problem je rešen reakcijom REM-a, koji je na osnovu člana 106 zakona o elektronskim medijima doneo odluku o obaveznoj distribuciji kanala sa nacionalnim pokrivanjem, jer su ti kanali još ranije definisani kao kanali sadržaja od posebnog interesa. Verujem da će ovo rešenje da potraje, jer je u interesu svih nas. Da li su neke televizije sa nacionalnim pokrivanjem, a koje su i vlasništvu stranog kapitala, u izvesnom smislu ucenjivali distributere? Pa posredno svakako možemo smatrati da je tu na granici te neke definicije, jer mi kablovci nismo mogli emitovati, nismo dobili saglasnost da emitujemo njihove kanale u slučaju ako nismo platili. Znači, to je neki uslov koji je nametnut, a u okolnostima kada smo mi pokrenuli odnos određene pravne radnje da se utvrdi da li je uopšte u skladu njihov zahtev sa pravnim sistemom ove države. To je, kao što sam rekao, vezano za zaštitu konkurencije na tržištu i mislim da ćemo tu još da se na neki način raspravljamo i vidimo kako izbeći da do toga ponovo dođe. A šta bi to konkretno značilo za većinu građana Srbije? To bi vrlo precizno i najjednostavnije značilo da bi građani Srbije dodatno morali da plate, odnosno na određen način ovi kanali bi izvlačili sredstva iz, grubo rečeno, džepova građana Srbije. Jer generalno ono što oni od nas potražuju, to bi bila neka sredstva na nivou 200, 300, 500 dinara, što, verujte mi, mi smatramo da je jako mnogo za pojedinačno domaćinstva ili za neka složenija domaćinstva i da to maksimalno treba izbeći. Dobro, kažete mi, šta se događa sa Evropom, sa svetom? Da li u evropskoj i svetskoj praksi postoji primjer da komercijalne televizije praktično nešto ovako ne postoji nigde? Znači, da komercijalna televizija koja ima prilike da kroz reklame na tržištu, plasirajući svoj sadržaj i samim tim reklamni prostor, to tržište nije malo, prema mom skromnom, laičkom saznanju, je negde na nivou između 60 i 70 miliona evra. Znači, od tog kolača svako može da ostvari određen profit. Inače, ove televizije su, kad su konkurisale za
nacionalno pokrivanje, tada je to bilo i nacionalna frekvencija. U tom slučaju su oni morali dostaviti jedan elaborat koji bi pokazao održivost poslovanja, održivost profitabilnog poslovanja. I na osnovu toga su oni dobili ovo pravo da pokrivaju i na osnovu toga, naravno, ne samo na osnovu toga, da pokrivaju celu teritoriju Srbije. Odjednom se pokazalo da taj elaborat ne stoji u okolnostima kada je tržište u porastu. To je apsurd. Generalno znači da tu nešto kod njih u samom poslovanju nije u redu i ne može se dozvoliti da loše poslovanje ili neadekvatno poslovanje ili ne poslovanje neprilagođeno tržištu plaćaju građani Srbije. Čuju se glasine da neki komercijalni emiteri pokušavaju da izblokiraju i izlobiraju drugačije tumačenje člana 106 zakona o elektronskim medijima od tumačenja REM-a, pomenuli ste malo pre član 106, i takvo tumačenje bi im omogućilo da ipak uvedu ove nove namete građanima o kome govorimo. Priča se da idu toliko daleko da čak nude i novac. Kako vi gledate na ovako jedan agresivan, na jedan nezakonit pristup? Pa vidite ovako, član 106 je vrlo precizan i jasan. Prema njemu se REM odredio i definisao koje kanale mi, kablovci, treba da distribuiramo. Znači, ako vi nešto morate po nalogu države da distribuirate, odnosno regulatora, potpuno je nelogično da bilo kome padne na pamet da ono što morate da distribuirate, da to treba da plaćate. Mene lično zanima koji kompetentan, odgovoran čovek sme da stane pred građane Srbije i tako nešto izjavi iz vrlo prostog razloga. Jer bi to značilo da država gradi nekom monopol. Možda nisam u pravu, nisam pravnik, ali laički se to jasno vidi. Ako vi morate nešto da radite i zato morate da platite, čak se nema definisano nikako ni koliko, to je apsurd. REM je u svojoj odluci doneo da se radi bez naknade. Znači, niti mi kao kablovci možemo za te kanale, kroz neke pakete ili bilo šta drugo, da naplaćujemo, niti od nas neko može da potražuje bilo kakva sredstva. Tu je interesantan član 100 u kome stoji da kablovci trebaju da traže saglasnost za distribuciju tih kanala. Ne možete tražiti saglasnost za nešto što je država rekla to mora. To bi značilo apsurdnu situaciju u kojoj bi vlasnik kanala mogao sebi da dozvoli da kaže ja tebi ne dam sadržaj ako mi ne daš ne znam šta i šta. To znači da bi on bio jači od države, što je definitivno pravni nonsens. To nema. Prema tome, pokušaji su razumljivi. Neko je isplanirao da će zaraditi ne znam koliko para, inkasirati ne znam koliko para. Smislio je poslovni model koji ne postoji nigde u svetu. I sada to gubi. Naravno da tada nastaje neka nervoza. Sigurno da zahvaljujući našoj državi i organu koji je zadužen da reguliše tržište, to se apsolutno izbeglo. Izbegle su se nejasnoće. Stvar je postavljena na pravo mesto. Mi ćemo distribuirati sadržaj. Nećemo, naravno, imati obavezu, niti imamo obavezu po ovoj odluci da plaćamo. Mi to jasno tako i razumemo, nema drugog načina da se razume, a u isto vreme nećemo imati mogućnosti da kroz neke kombinacije paketa kanala mi to posebno naplaćujemo. Gospodin Bedarik, za kraj ovog razgovora, volio bih da mi kažete kako objašnjavate jedinstvenu pojavu da kablovski distributer ujedno bude i proizvođač programa? Pa to na neki način nije u mom domenu interesovanja, odnosno sferi delovanja, ali koliko ja poznajem pravni sistem ove države, ne može ista firma da radi. Znači, to moraju biti dve različite firme
koje će se baviti, znači dva pravna lica koje će se baviti tim poslom. I prosto to treba samo ispratiti naše uređenje i sve ono koje regulativu koja već postoji, ništa drugo. Ja tu ne vidim neki značajan problem. Prosto treba da se uradi onako kako je dokumentovano, kako je regulisano važećim propisima i samo primeniti postojeće propise. Hvala vam još jedan put što ste bili gosti, što ste razjasnili ovu priču koja je išla u sasvim pogrešnom pravcu i na štetu građana Srbije, a na sreću sprečene. Hvala vama što ste me pozvali. I još jedan put zahvalno sa našim gostom, predstavnik udruženja kablovskih distributera je bio gost u Pinkovu Smart Studiju, Andrija Bednarik. Nastavljamo sa jutarnjim programom.